Svečana podela studentskih stipendija za školsku 2011-2012. Godinu studentima koji su prema odluci o dodeli stipendija ostvarili pravo na istu, obavljena je 30. decembra u sali opštinske uprave. Ugovore je svečano uručio predsjednik opštine UP. Ove godine je za stipendiju konkurisalo oko 170 studenata, od čega je dodeljena 161 stipendija u neto iznosu od 6.000 dinara mesečno tokom 10 meseci koliko traje školska godina. I to smo znači povećali znatno iznos od odvojenih budžetskih sredstava koji prošle godine bio negdje oko 6 miliona, sada je 10 miliona. Nismo hteli da smanjujemo sad ovim vremenima, da smanjujemo te neke naknade koje studenti dobijaju, koliko je toliko je, mislim da mogu biti zadovoljni onim što je opština u ovom trenutku pruža, s druge strane što mi apsolutno za to za uzvrat ne zvratimo ništa. Znači oni mogu zadržati se u nekim drugim gradovima raditi, naši cilji upravo ovakvih sastanaka koji smo sad i ovakvih prijema da bi probamo da utičemo na to da se oni jednog dana vrate i nadam se da će i oni zajedno sa nama doprineti da UB bude dobro mesto za život u nekom narednom periodu. Verujem da sve ovo što se radi i kako stvari idu, da mislim da ćemo vrlo brzo doći do tog dana. Oni će verovatno posle 4 godina ako budu bili dobri studenti ili 5 ako budu bili malo slabiji ili 6 ako budu bili onako srednji, da će ipak doći ovde kada se već neke stvari budu razrešile i mislim da u tom trenutku opština će imati šta njima da ponudi. Naredne godine UP će imati dosta toga da ponudi mladima, naveo je predsjednik. Mislim da sada već polako i mlađi ljudi shvataju da dolazete neke godine kada će UP biti apsolutno zanimljivo mesto za život. Znači, 2016. i 2017. kreću već te investicije neke koje su vezane za energetiku, s druge strane prisustvo znači ljudi iz Puteva Srbije, novi autoput koji se radi, koji će verovatno do tih doba 2016. godine, barem do Čačka, biti otvoren i imati vezu sa Beogradom za neki pola sata, mislim da je njihova budućnost ovde i da sve to što se ulaži, što se bude radilo ovde na UBU, da će to njima dati mogućnost da se vrate u svoje mesto dakle su pošli. Znači, to je čitava stvar i čitava priča da mi nekako uspemo da vratimo tu dobru decu koje završavaju škole i razlog nekih zašto mi u mnogim stvarima ovde šta sve škripi u mnogim stvarima ovde, to je zato što ta deca neka sa dobrim fakultetima ne vraćaju se ovde i nego ostaju u Beogradu, posebno sa fakultetima građevinom, sa arhitekturom, sa nekim fakultetima koji su bili. Međutim, primetna je stvar da 21, koliko sam ja video sada ovde, je rudarskog fakulteta i da polako, verovatno i oni osjećaju da dolazi nešto gde bi mogli naći siguran posao. Znači, ono što mogu da kažem da mislim da je dobro vreme sledi za njih, oni tek sada, kažem, ovi koji kreću prvu godinu fakulteta će to sačekati, ovi koji su treći, četvrta godina možda će se pomoći par godina, ali život je takav, ništa se ne dobija slučajno. Za narednu godinu odvojeno je oko 70 miliona za zapošljavanje. Svi javni oglasi će biti objavljeni tokom januara meseca, ali jedna od ključnih mera je bila da, pored samozapošljavanja javnih radova i svega toga, prvi put se javlja podrška zapošljavanju, znači negde otprilike do 2000 evra, znači vidjet ćemo kakav će biti taj oglas. I zbog sredstava obezbeđenja, verovatno tokom januara meseca, 2000 evra, znači poslodavcima, preduzetnicima koji budu hteli da prijave novo zaposlene. I ono što je bitno da napravimo taj džentlmenski dogovor, jedan dan, dve godine, ne bi trebalo da bude otpuštanje, znači u naredne dve godine. Mislim da je to jako korisna mera i da treba svako da iskoristi tu priliku. Ako bude trebalo da se odvoji još dodatna sredstva tokom godine, ja bi najviše volio da zaposlimo tih 250 ljudi koliko je sad planirano u ovom trenutku. Ako se desi da je više, apsolutno treba tome dati prioritet u naredne godine.